Mi smo Radio Beograd 202. A zovu nas 202. Slavimo 50. rođendan. 26. juna 2019. godine. U 20 časova. U Štark Areni. Na naš rođendanski koncert dolaze U grupa Van Gogh, Neno Belan i Fumens, Neverne bebe, Artan Lili, Zemlja gruva, Dejan Cukić i Spori ritam. A gosti iznenađenja su Bajaga i Instruktori. Ulaz je besplatan, ali su ulaznice obavezne. Možete ih preuzeti u Štark Areni i u Radio Beogradu, Hilandarska 2. 26. juna u 20 časova. Dođite u Štark Arenu da proslavimo zajedno. Smo totalno drugi od drugih. Vaš Radio Beograd 202.